Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip i danas ćemo napadati sa all hog riders. Napadom, challengeom, kako god. Znači ovo je neki, ajde da kažemo, challenge. Napadamo sa 44 hoga level 5. I od spelova imamo, od velikih spelova imamo 4 heala na level max, to jest na level 6, i od malih spelova jedan haste level 2, pošto je za hogove najviše heal, tako da kraljicu nadograđujemo na 11. level, tako da će nam samo king biti dostupan. I da, možemo da krenemo. I kasnije ćemo uraditi još jedan napad ako budu da se naprave trupe. Mada mislim da neće, ali možemo da nađemo nekoga da napadnemo. E sad, pošto su oni level 5, naći ćemo nekoga malo jačeg, ali mogli bi ovog. Ne znam, hol 8. Znači nekog malo jačeg i sa malo više luta, tako da možemo da tražimo. Ne. Malo sutra. Mislim da bi ovo možda da bismo mogli. I da imam 5 ili 6 wizarda level 5 za svaki slučaj ako ima nešto u CC, tako da moram da krenemo. Molim te, nema ništa, dobro. Sad, gde ćemo napasti? Ajmo ovdje ćemo. Idemo ovako. Pa heal. I onda idemo još. Tako. Za sada ne znam da mogu da kažem da li ide dobro. Pa ajde da kažemo da ide. Ajmo healujemo ove ljude ovdje. Ja ciljam na 2 zvezde, znači to će mi biti dovoljno. Tako da znači hogovi na level 5, na level 5 su ubistvo, znači pogledajte, ovo je smrt za svaki defense. Znači nemam reći. Jednostavno su fenomenalni. Dok ne nađu na neki spring trap, onda je gotovo. Ljudi, ovo je uspješan challenge po meni, znači idemo, bacit ćemo ovako da vidimo šta će da urade. A su je rektovali, oh my god. Oh my god, ljudi. I mislim da će ovi čak i stići da odrade i da. Biće super. I bum. Ok ljudi, ovo je malo kratki klip. Nadam se da vam se svidio. Ako hoćete, ostavite like, share i subscribe. Malo je kratak klip, šta da radim. Vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav.